U nastavku pričamo o tome šta kažu zvezde, kakav će nam biti naredni period. Zvezde ne čitam ja, ali čita moj naredni gost, Slađana Filipović, sertifikovani astrolog. Slađana, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Nešto vas nema u poslednje vreme? Pa, mišljenja sam da ne trebamo stalno da budemo u medijima iz mnogo razloga, tako da mislim da je lepše ovako da se s vremena na vreme pojavimo ili svi moji kolege koji rade astrologiju baš da onako kažu šta imaju da kažu. Normalno. I kad imaju nešto. Tako je. Da kažu. Tad su bila neka serija predavanja, je li bila posvećena, je li bilo ljudi? Da. U februaru je bilo astrološko predavanje, četvrto do sada. I da kažemo kao i do sada, znači to je bar onaj krug ljudi koji se jako interesuje za astrologiju, voli. Normalno, astrološka predavanja su bila u Dečijem kulturnom centru i u principu svake godine to je besplatno. Velika sala je uvek puna, kao što je do sada bilo, i to mi je najdraže. Kažem, oni koji su došli, dobili su i vaučere neke, dobili su i, da kažemo, poklončiće, ali ono što je bitno i najbitnije da astrologija u tom momentu jeste na jednu temu i zauzima u principu edukativni način. Znači da ljudi shvate kako nešto funkcioniše u astrologiji, na kom nivou, na kom načinu. Tako da, kažem, uvek postoji nešto što astrologija mora da objasni na finiji način i na suptilniji način da drugi ljudi to shvate. Nažalost, astrologija je postala danas jedna vrsta biznisa i trgovine, lake zarade, tako da. Da bavi se ko stigne i kako stigne, pa, a zapravo to nije tako prosto, pa, i jednostavno, sve ima svoje. Pa zamislite samo nekoga ko jako voli medicinu, završio je, da kažemo, drugu ili treću godinu medicinske škole i krene da leči ljude. Eto, to vam je... Otprilike bi bilo tako. Da, i da piše, daje dijagnoze. Mislim, svakako da za sve što radimo potrebna je edukacija, potrebno je vreme. Znači, jedan student koji studira 4, 5, 6 godina, svakako na kraju studija ima jedno, da kažemo, dobro znanje. Svo to dobro znanje treba jedno 5, 6 godina uobličiti. Tako je. Tako i astrologiju. Znači, javljale su, da kažemo, greške u medijima što su neki mediji dopuštali astrolozima da pričaju o astrološkim znanjima, tako da su ljudi stekli jedno mnogo pogrešno, da kažemo, obrazovanje, jedan pogrešan smer kako treba tumačiti astrologiju. Mislim, ja tu ne mogu ništa, ja sam pojedinac, ali sve to ima svoje i dobre i loše strane. Znači, uvek treba da se iskristališe, da bi se iskristalisali, da kažemo, bolji astrolozi, kvalitetniji, mora da se pojave i oni. I oni loši, tako je, da bi se moglo da se napravi razlik. Kažemo onako, hvala im što i takvi postoje. Eto. Šta ima novog na astrologskom nebu? Šta nam kažeš za danas? Evo, šta kažu? Neke retrogradne planete, ja to negde čitala za ovaj period, možda i nisam upravo. Jesu. Retrogradne planete nam zapravo, to ne mora da znači da je nešto loše, nego nas vraća na nešto staro, da završimo neke poslove, da završimo neke zadatke koje nismo stigli u nekom vremenu, i to je zapravo po neki put i dobro. Trenutno je na nebu taj jedan... Kako da ga kažem, da me pogrešno ne shvate oni koji prate ovo, a znaju astrologiju, i oni koji je ne znaju, a pokušavaju nešto. Na nebu je trenutno jedan krst, kako mi kažemo. To je takozvana opozicija Urana koji je trenutno u Biku sa Mesecom koji trenutno je danas 12 stepeni tranzitno kroz polje Škorpiona. To je jedna opozicija od 120 stepeni. I jedna druga opozicija Marsa i Merkura, koji je Marsa u Vodoliji i Merkura koji je u Lavu. I taj takozvani krst na nebu čini to da se svest ljudi malo pojača. Međutim, pošto imamo Mesec u Škorpionu, očigledno je da će ovih dana, pošto je taj, da kažemo,
takav krst na nebu, očigledno je da ćemo ovih dana imati dosta, da kažemo, alkoholisanih, dosta trovanja od alkohola, dosta, da kažemo, tog nekog. Pa tu će se dešavati i neke nezgode. Najviše će biti toga gde će biti uzimane neke droge. Kažem, roditelji neka povedu računa o svojoj deci. Ipak i oni koji su odrasli i stariji neka povedu računa koliko konzumiraju šta, jer konzumiranje može da bude čak i fatalno. Tako da taj krst na nebu zaista nosi to. Uran u Vodoliji kaže da, koji je sada, da kažem, u tom retrogradnom, Mars koji je u Vodoliji, koji je u retrogradnom hodu, on govori baš zapravo o tim mogućim nesrećama na putu, kvarovima automobila, kvarovima motora, kvarovima kompjutera, kvarovima, da kažemo, čak i velikoj agresivnosti, što može da dovede do raznih preloma, znači vilica, ruku, nogu, udova, jel? Ali, s druge strane, Merkur koji je u lavu trenutno sada, kaže da će svest nekih mladih ljudi, znači Merkur u lavu, lav su mladi ljudi, Merkur, svest nekih ljudi, znači evo tipično smo čuli sada gosta, mladi Jeden. Direktor, koji zaista čovjek ima visoku svest, ali neko ko ima tako visoku svest, taj neko mora da edukuje ljude koji su već formirane ličnosti i to je malo teško. Mi možemo kao pojedinci da uradimo nešto, ali šta ćemo sa većinom koja nema svest o tome? Nažalost. Znači, doći će do izražaja ti neki mladi ljudi koji su, da kažemo, kao idejni vođe i to je u jednom momentu oni će se pokazati. Znači, među narod, među ljudima, među masom, oni će zapravo isplivati kao taj neki glas razuma. Znači, jeste ovih dana, znači danas, sutra, prekosutra, Mars je u, mesec je u Škorpionu, tako da taj mesec u Škorpionu, zaista ja kažem, treba biti oprezan i sa opijatima, i sa drogama, i sa tabletama. I u vožnji, i svuda. Čak šta više, bit će povećana agresivnost, da kažemo, starijih ljudi u kućama. Zapravo imali smo jednu, da kažemo, situaciju gde su bili reality i gde je ta neka starija populacija pratila dosta ove realitije. Oni su nekako bili zadovoljni, ali su svoje ukućane i svoje kuće poistovetili sa likovima sa televizije. Sada kako to nema, znači to je nešto što njima hvali i oni sada reprodukuju ono što su upamtili. Tako da je to jedna, da kažemo, strašna slika. Trebaju zapravo opet ti neki mladi ljudi da imaju svest o starijima. Zašto o tome govorim? Zato što su Saturn koji pokazuje starije ljude, stariju naciju, populaciju, zajedno tu u konjukciji, da kažemo, Saturn i Pluton u Jarcu. Znači, nešto što je Pluton, to su nove generacije, to je nešto novo što je, da kažemo, drugačija svest naroda. Dok sam taj Saturn u Jarcu, Saturn je vladar Jarca i pokazuje tu stariju populaciju. Znači, totalno dve različite slike mladih. Nema veze što unuk liči na oca, a otac na svog oca ili majku i da imaju isti lik, ali njihova svest... Razmišljenje ime diametralno. Totalno različita, tako da tu, kažem, treba biti ipak ovih dana malo više pametan, staviti, da kažemo, nogu na kočnicu, malo prikočiti, a s obzirom da je Mars retrogradan sada trenutno u Vodoliji, za koji dan ulazi u polje Jarca, pa će tu, da kažemo, malo više biti konflikta. Ja kažem, trebalo bi ljudi da se suzdrže od konflikta, od svađanja. Ako ne mogu, Bože moj, tu su i tablete, tu su i lekari. Šetnja, ma to je šetnja, prošetajte i gotovo. Pa ne, znate šta, ne može to. Nepravda je najteža stvar u našem narodu. Naš narod pogađa ogromna nepravda. Kada je neko školovan, edukovan, a nema posao, a tamo neko ko je kupio diplomu dobije posao, kako može neka šetnja da ga izleči? To ne postoji. To ne postoji. To je duševna bol, emotivna bol, gde taj roditelj koji je obrazovan, školovan, ne može svom detetu da priušti nešto najosnovnije. Nažalost, ja to mnogo puta vidim. Mnogo puta, baš onda kada kažem, pa daj, ajde da vidimo šta to možemo da pomognemo iz astrologije, pa daj, nije sve u parama.
Tako ja u principu funkcionišem sa narodom. Nije sve u novcu, dajte da imamo šta možemo tu da promenimo. E onda kada im objasnim neke stvari kako funkcionišu, da su bukvalno u jednom, da kažemo, krivom smeru krenuli, kada im dam način kako može da se zaradi, kako može s tom decom da se funkcioniša, kako deca mogu da se usmere. Znači, sve to dobija neku svoju priču. Zapravo, astrologija funkcioniše na onome edukujmo narod da shvate da iz astrologije mogu da izvuču samo najlepše. Znači, i da pomognu sebi. Tako je. Kako potencijale kod dece da razvijaju. Kako neke vrste, da kažemo, bolesti da mogu da saniraju. Astrologija ima kompletnu širinu. Samo što ja kažem, uzmu, kupe jednu ili dve knjige, pročitaju, nauče i oni su postali astrolozi. Kažem, kao i na svakom fakultetu, 4-5 godina učenja plus 4-5 godina, znači prakse, tako se uči astrologija. Astrologija nije samo... Koliko je ona precizna, Slađa? Može da bude jako precizna. Ja sam, da kažemo, u tom nekom, da kažemo, istraživačkom radu već nekih možda 8 godina, zato što sam shvatila da te neke stare knjige, da kažemo, starih astrologa, jednostavno ne piju vodu, kako kaže naš narod. I onda sam gledala šta se to dešava u pojedinim momentima, koji su to aspekti koji su toliko jaki i šta se desilo. E onda znam svoje metode kako proveriti to. Normalno, astrolog mora da ima tu širinu, znači mi moramo kroz istorijske događaje da vidimo kako je to funkcionisalo trenutno u trenutnom vremenu. Znači, svaki astrolog ko radi mora da zna trenutno kretanje planeta. Znači, ako nema knjigu efemeride, onda može to da skine sa interneta. Efemeride su, znači, mesečno, godišnje i dnevno kretanje planeta, znači, na nivou jedne države. I iz toga lako može, znači, da se neke stvari protumače. Ja koliko puta nisam u mogućnosti da nekome protumačim horoskop, jer ne praktikujem na mobilnom telefonu da imam aplikaciju za astrologiju. Smatram da je astrologija nešto kada klijent želi i kada klijent zakaže i da astrolog pre toga spremi. Znači, ne može onako ulična astrologija, kako bismo rekli. Ali svakako da mogu iz efemerida, trenutni položaj planeta, da vidim šta se to dešava. E to je ono što ja vama kažem, trenutni krst na nebu. Znači, ovaj vikend biće dosta događaja koji neće baš biti, da kažemo... Koji je znak ugrožen, recimo, trenutno, ovog vikenda? Ko će biti ugrožen od znakova? Pa ne postoji tu nešto karakteristično koji od znakova. Ovde se fokusiramo na mase, znači tamo gde je puno ljudi, tamo gde je nekakvog veselja, tamo gde je alkohola, tamo gde su opijati, droge, znači na to se fokusiramo. U principu to se nešto dešava kada smo na odmoru, znači odmori pored vode, pored jezera, pored reka, znači tako nešto biće u žiži. Znači svi oni koji budu išli na takva neka mesta za ovaj vikend, neka pripaze, znači ako oni sami ne piju ili ne konzumiraju droge, neka pripaze na ostale ljude, jer takav jedan koji sedne u auto je bukvalno potencijalna bomba na putu za druge ljude. O tome ja pričam. Znači, ta naša svest, ipak ako neko popije, ne dozvolite mu da sedne za volanom i mislim da je to nešto najpametnije. Bolje ostati u autu, odspavati ili uzeti taksi pa doći kući. Ali, kažem, nema tog znaka koji nije ugrožen. Znači, treba se malo fokusirati i skloniti se ovih dana od gde su velike mase, znači gde je puno ljudi, tu su moguća dešavanja, baš zbog ovog što sam rekla. A inače do kraja meseca, za koji znak je onako drugi deo jula dobar, a za koji baš neće, je li to možemo da... Pa vidite, da pogledamo neke stvari ovako kako ide po efemeridama, trenutnom kretanju planeta. Znači sada od 26. Merkur kreće jednim, da kažemo, retrogradnim hodom unazad, znači i vraća se... Merkur je planeta koja je planeta razuma, komunikacije. Merkur je planeta koja vlada blizancima, ali retrogradni Merkur je planeta koja vlada devicom. Znači i blizanac i device imaju, da kažemo... Znači na njih najviše uticati? Pa vidite, uticat će mnogo na device iz tog razloga, zato što su device u prethodnom periodu imale puno problema baš od onog rekla kazala i loše informacije o njima. U principu,
kada biste morali neku situaciju da objasnite, a neko je već ispričao da je lošu reklamu o vama, vama treba 10 puta više vremena da pokažete da nije to to što je neko drugi pričao o vama. Tako da i device. Možda će se truditi da neke stvari pokažu, dokažu, ali njihova svest će biti, da kažemo, zbog nekog iskustva iz prethodnog perioda. Znači, bit će svest na visokom nivou i sve što će raditi i uraditi jeste preko papira i preko dokumenata. Znači, papiri su jako bitni. Da li su sudski papiri, sudske odluke ili bilo što što je kroz, da kažemo, papirologiju, kroz odluke, kroz zakon, kroz sudstvo, znači to će devicama u ovom periodu, da kažemo, jako puno da donese jedan, da kažemo, uspeh. U principu, device su bile jako isprovocirane u prethodnih 4-5 godina, jedan jako težak period i teško su preživljavale neke stvari. Najteži aspekt za device jeste bio preko muškarce. Znači, device su jako teže podneli to nešto. Iz kog razloga? Sad ću da vam objasnim. Zvezda Regulus je zvezda koja je bila do 2012. 21.12.2012. To je ono majanski kalendar o čemu pričamo. Znači, Zvezda Regulus obeležava jednu epohu od 2100 godina. Zvezda Regulus je tada, 21.12.2012. krenula u polje device. Naša zemlja, planeta zemlja, je u znaku device. I sada je, da kažemo, jedan jako težak period za celu planetu. Mi zapravo doživljavamo tu globalnu promenu gde se klima promenila. Ovo sada što se dešava, apsolutno, da, apsolutno efekat staklene bašte. Ali ono što hoću da se vratim na ljude, znači na nas, kako nešto utiče. Znači, na muškarce device je mnogo više uticalo, da kažemo, lošije, po pitanju nepravde, po pitanju gubitaka posla, po pitanju tih međuljudskih odnosa, najčešće sa partnerima, znači sa supružnicima, sa ljudima koji su u partnerstvu. Najbolje ono što su postigli muškarci device jeste da nađu sebe onda gde jesu i da ne vuku pogrešne poteze, već da slušaju, da kažemo, da slušaju glas razuma dobrih i odanih prijatelja, proverenih prijatelja. To je, da kažemo, na radost urodilo plodom i sada device nekako isplivavaju u tom, da kažemo, nekom aspektu, dok za žene device jeste, da kažemo, hod u strahu. Nije to strah od neuspeha, to je strah od ljudi. Šta će ljudi učiniti toj osobi ako bude malo iznad više? Znači, apsolutno, žene device imaju to toplo-hladno gore-dole, dok svi zemljani znaci, kao što su, na primjer, bikovi, jarci, isto doživljavaju tu nepravdu drugih ljudi. Znači, ako se ne povinuju drugima, odmah je tu, da kažemo, onaj bumerang, da kažemo, ta reč koja je izvrnuta reč, netačna reč, teško je dokazati neistinu. Nažalost, i sudstvo ovako kako funkcioniše, to mora tako, to je već druga priča. To je zapravo da ne bismo ušli u Evropsku uniju. Znate, mora neki sistem da bude u totalnom haosu da nas ne bi primili u Evropsku uniju. Jer mi nećemo u Evropsku uniju. Ako nećete u Evropsku uniju, pustite sudstvo, pustite novinarstvo da pričaju jednostavno i da rade neke stvari kontradiktorno. Eto, dobili ste da nećemo ući u Evropsku uniju. Mislim, definitivno, od toga nema ništa. Baš iz tog razloga, sama naša država Srbija, znači po ovom novom, kako je nova Srbija, je u znaku vodolije. Tako da Srbi jako dobro znaju da osete neke stvari koje su dobre u svetu ili dobre ovde. Ali da se vratimo ono na te zemljane znake. Šta zapravo zemljani znaci? Naprimjer, bikovi. Bikovi sada u ovom periodu rešavaju, da kažemo, papirologiju oko testamenta, oko nasledstva, oko financije. Bikovi su sada fokusirani jako na financije i sve ono što će dobiti u narednom periodu. Međutim, to što će oni dobiti u narednom periodu, u jednom momentu shvatit će da je to desetkovano, da je to bezvredno, da je to... Neće dobiti onoliko koliko su očekivali. Dobit će oni ono što su želeli i što su zacrtali. To nije problem. Ali će vreme degradirati i devalvirati sve te vrednosti. Znate, ako se vi sada borite za jednu kuću ili jedan stan koji, na primjer, vredi 70-80 hiljada, vi u onom momentu kada želite da ga prodate, on neće moći za 30 hiljada da se proda. O tome se radi. Znači, to je sada, da kažemo, ta neka devalvacija vrednosti i to ćemo imati sve više i više.
Nažalost, cene nekretninama padaju, sve što više i više gradi, tako da sami vidite šta se dešava u narodu. Dok jarci, kažem, jarci zaista trpe tu nepravdu drugih ljudi. Ako se ne povinuješ meni, sad ću ja tebi jednu lošu reputaciju i to je to. Znači, jarci moraju jednostavno da naprave svoj krug prijatelja kojima veruju, kojim veruju, pa makar to bili prijatelji na daljinu, i da imaju, da kažemo, jedan mali krug prijatelja, i to će biti najkvalitetnije što mogu da uraju. Jarac tako i funkcioniš. Da, da, provereni ljudi. Međutim, jarac ne trpi nepravdu i to je ono što najviše boli. Mislim, kažem, možemo mi da damo savjet, prošetaj. Ne, kad legnete, san ne može da dođe na oči baš zbog te nepravde. I to su najteže stvari. Drugo, nešto što se tiče, na primjer, vazdušnih znakova, znači blizanaca, vodolija i blizanaci, vodolije i vage. Svi ovi vazdušni znaci trenutno sada imaju, neću da kažem, problematiku sa zubima. Ako i nemaju problem, bilo bi dobro da porade na tome. Da li je to nova, da kažemo, kod starije generacije, da li je to nova proteza, da li je to neki umnjaci koji su suvišni, da li je to moguće još nešto drugo, ali u principu vazdušni znaci sada imaju, da kažemo, taj nekakav problem ili mogući problem ako ne saniraju, znači, sve te neke svoje probleme. Zašto o tome govorim? Zato što u astromedicini Mars u Vodoliji zaista pokazuje, da kažemo, protetiku, zube, zubare, problem sa zubima i tako to. Tako da sam to zaista gledala u nekih ovih možda mesec dana. Međutim, Mars u Vodoliji je već tamo od maja meseca i bit će nam do 14. 15. novembra, 13. novembra zapravo, i tada ćemo imati to nešto gde svi oni koji su vazdušni znaci imaju nekakve probleme, ili bar oni koji imaju Mars u Vodoliji, da sređuju i saniraju svoje zube. Znači, to je jedno jako, da kažemo, pogodno vreme. Ono što je za vage, vage su sada u periodu kada mogu da uberu plodove svog rada. Od 2007. do 2017. vage su bile u fazi da završe jedan životni ciklus, 2007. i da otpočnu od 2008. da kažemo, jedan svoj životni ciklus. Da li će prodavati nekretninu, da li su počele nešto? U principu, sada je vrhunac nečega. Kako bismo rekli, sve što su počeli, znači za ove... Sada će završiti. Da, daju, da kažemo, jedan, da kažemo, vrh, kako bismo rekli, kao kuću kada pokrijete, i to je, da kažemo, nešto što je najbolje. Znači, sada vage mogu da se posvete deci, mogu da se posvete svom poslu koji je, da kažemo, njihov biznis, i tu je jedna najbolja, da kažemo, satisfakcija. Vodolije koje su sada, da kažemo, u ovakvom periodu, za mlađe vodolije ovo je jedna uspešna, da kažemo, godina i godina pre toga. Da, jako jedna uspešna godina, iz razloga zato što su vodolije vizionari, oni jednostavno vide neke stvari unapred i, kažem, vodeći se sve onom što je po efemeridama, znači i po trenutnom kretanju planeta, znači jako lep period da te vodolije neko primeti. S obzirom da su vodolije jako nekako skromne i hvalim tom nekog samopouzdanja, zapravo treba neko uz njih onako malo da ih pogura, da li su to deca, da li su to roditelji ili bilo ko, znači treba ipak vodolije malo pogurati. Što se tiče blizanaca, blizanci su imali, da kažemo, jedan period koji je bio raščišćavanje računa sa nekim ljudima i borba za karijeru. To su blizanci postigli. Međutim, nisu postigli duševni mir, porodični mir. Nemaju ono sa čim bi rekli čista mi je savest. Prema tome, tu moramo neke stvari malo više da shvatimo. Blizance, ne smemo da ih osuđujemo, oni ipak imaju neki svoj razlog zašto su to radili. Zapravo, svaka kad je povređen, traži nekakav način da se ili leči rane. Ili da leči rane, ili da se osveti, zavisi od stepena
ličnosti, tu zavisi i sam stepen na kom je sunce u momentu rođenja, zavisi i mesec gde je u natalnom horoskopu Natusa, sve to zavisi, sve to ima, da kažemo, jednu, da kažemo, veliku širinu. I ono što je jako bitno za vodene znake, škorpije, one koje su bile predane, koje su bile, da kažemo, čistog obraza i koje su jednostavno nemaju zbog čega da imaju nemiran san, koji imaju mirnu savest, pred škorpionima je jedna, da kažemo, toliko dobra budućnost da će se to nešto tek u novembru, da kažemo, onako krunisati. Sve one škorpije koje su imale dugove, koje su imale neprijatelje, koje su pravile probleme, sve će to na jedan drugačiji način da se rešava. Neki sa većim problemima, normalno koji ima veze sa kaznenim institucijama zakonom. I zakonom, da. Ali u principu, za škorpione koji nešto kreiraju, koji nešto rade, koji rade u svojoj kancelariji, koji rade svoj posao, koji se ne osvrću na druge, gledaju sebe, te škorpije će biti jako uspešne. Što se tiče rakova, samo da kažem i ovo, to vas jako interesuje, što se tiče rakova, rakovi su, da kažemo, najviše zastupljeni u medijima kao novinari. To je, da kažemo, jedan statistički podatak. Međutim, novinari kao novinarska profesija dosta su podložni tim tačnim i netačnim stvarima, tako da će sami rakovi imati problem da reše nešto što su rekli, a onda poreći. Znači, kako i u porodici, to nekakvo, da kažemo, kao spletkarenje u porodici ili rekla pa porekla u medijima, to će biti, da kažemo, aktuelno i rakovi ove godine bi zaista trebali da se okrenu sami sebi, da pogledaju u sebe i da se fokusiraju, da se ostvare kroz porodicu, kroz majčinstvo, roditeljstvo, ali i da poravnaju račune sami sa sobom. Znači, taj neki inat po neki put u rakovima može da napravi čudo. Profesionalni rakovi koji rade neki posao sa ljudima, a gde su, da kažemo, zastupljena uniforma i oružje, kao što je policija ili vojska ili medicina, tu je ipak, ne kažem, oružje u medicini, ali oružje jednog lekara je skalper, injekcija, znači znanje. I to je ono što je najbitnije. Znači, takvi ljudi moraju da krenu u nekakvo istraživanje, moraju da krenu u nekakve novitete, jer to će biti ono što je najbolje, a ribe već imaju svoj nekakav utabani put, do sada izgrađeno već nešto svoje i za ribe, da kažemo, nije nikakav problem. Hvala vam puno, evo nekako za ovu priču vremena mi je curilo. Samo za kraj na brzinu, oni koji žele detaljnije da čuju svoj horoskop, gde mogu da vas nađu, kako da dođu do vas? Pa vidite, ja ne pravim nikad nikakvu reklamu, onaj ko želi on me nađe. Ali svakako da mogu da me nađu, znači, sajt Astroklinika ili ukucaju na internet Slađana Filipović, astrolog, Niš, izađe kontakt i to je to. Mislim, sada da kažem broj, zapisali bi sigurno, znači 063-88-92-997. Znači, svakako mogu da me kontaktiraju, to je broj za zakazivanje. Ništa ne radim ovako preko telefona, ali kažem da je to nešto što je najbolje. Eto tako, pomenula bi neke moje, da kažemo, drage kolege i velike stručnjake koji zaista zaslužuju. Evo sada, baš dok je bilo prvenstvo u fudbalu, jedan kolega koji se baš bavi tom sportskom astrologijom, znači astrologija zaista ima širinu, gospodin Petrović, lako mogu da ga nađu na internetu, jako se bavi tom sportskom astrologijom i zapravo imao je toliko, da kažemo, tih pogoda kada je to bilo fantastično. Ja se nadam da ću ga dovesti na jednom astrološkom predavanju i da vam bude i gost i da svakako čujete koliko astrologija može da ima zapravo kada se udene u jednu... Kada se uđe. Tako je, tako. U sitne trepce, što kaže naš narod. Da, da, da. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Astrolog, sertifikovani astrolog Slađana Filipović, bila naš gost. Mi idemo do Vranja. Povodom obeležavanja 11. po redu manifestacije Međunarodni studentski festival folklora u Vladičinom Hanu je prethodne večeri bio organizovan celovečernji koncert na kome su se, pored domaćina, predstavili i ansambli iz Kine, Kostarike i Grčke. Gledamo prilog, a onda gledamo folklorce i u studiju.